da će neke vakcine možda biti priznate, ne priznate. Predsjednik države, gospodin Vučić, rekao da će biti rađena antitela. Mi smo dobili ključno podno, odnosno jutros dopis, u kome ćemo do kraja nedelje dobiti testove najkvalitetnije za rad antitela. Tako da će ti testovi biti besplatni i radit će se u našim zdravstvenim ustanovama, pre svega mislim na Domu zdravlja i bolnicu. Tako da ćemo i to imati i svako kome bude potrebno za bilo što moći ta antitela da radi kod nas. Znači, bez plaćanja, ne u privatnom laboratoriju. Zahvaljujem direktoru, dr. Dimitrijeviću.